Ljudi, da vam kažem, to jeste zahtevno izazovno. To nije najteža stvar. Najteža stvar na svetu je moj prijatelj, doktor Svetozar Putnik, kad presađuje srce. To je pritisak. Da, i pritisak je onaj nastavnik koji je bio u ribnikaru. To je pritisak. I pritisak je kad ti detetu treba da obezbediš nešto. I pritisak je kad je neko bolestan. Ovo, šta vam kažem, ovo je posao manji ili više zahtevan od drugih. Podložniji kritici zato što je javan, ali je posao, nemoj da dramatizujemo sad. Jeste, ima teških stvari, javno je, svi mogu da te uhvate za neku reč, nekima smeta što kažeš, nekima ne smeta. U tom smislu. Ali pritisak je zapravo život, a ne posao. Ne donosi posao pritisak kao takav, osim ovog slučaja koji sam pomenuo. Već život ti donosi pritisak. Okolnosti ti donose pritisak. Takođe jedna jako dobra stvar koju sam pročitao, nažalost nisam je ja smislio. Mali ljudi prave problem drugim ljudima, a veliki ljudi prave problem samo sebi.